Kamera sve zabeležila, reality učesnik Zvezdan Slavnić ušao da se tušira u hotelu Zadruga, a onda na kratko je porazgovarao sa Zoricom Marković u toaletu. Nemoj da se podjevaš, ako si već presekao ono najgore sebi, govorila je Zorica. Dobro, nije mi teško, rekao je Zvezdana, ispod videa su se nizali komentari. Zorica jedva čeka da sretne Zvezdana, koja je zlo od žene. Ljudi moji, on smrdi preko ekrana, uče ga kako da se pomiri sa Anom, bili su samo neki od komentara.